Pozdrav Darkolina, samo da se javim da smo ti poslali na mail kompletan snimak radijske emisije. Imaš veliki pozdrav od Danijela Pintera i od cijele naše ekipe. Želim da te pitam kako si i kako se sada osjećaš. Da li si spremna za novu seriju pitanja? Znaš da je najviše stiglo pitanja u vezi tvojih turbulentnih veza, sa kime si bila i tako dalje. Nadam se da si dobro. Nadam se da nisu istinite špekulacije, da si se ubila, da te neka žena ubila, da si nestala, da te jurila policija. To je Vanja drugarica, ali hoćemo da se ispravimo, nije Stanković, nego Vanja Mićanović. To je prijateljica, ona nas je telefonom pozvala i ona je rekla prvo da si se možda ubila ili su te ubili. Pa eto, još za kraj nam to pojasni i hvala što si bila gost naše emisije. Jao, gospode Bože, ja Vanju jako volim, nisam se ubila, vrlo sam dobro i ne bih ja više uopšte da potkrećemo tu temu, ja sam sasvim dobro, nikakav tu nije bio problem, niti u raskidu, niti u bilo čemu, znači ja sam sasvim u redu. Što se tiče te osobe o kojoj ja u stvari nisam nigde ni iznela ni ko je ta osoba, ni šta je, to su samo špekulacije i na tome neka ostane na špekulacijama. Tako da, mislim, ja tu osobu volim najviše na svetu, ne bih bila sa nekim toliko dugo da bih mogla da sada pljujem po njemu, na kraju krajeva nisam nikad ni rekla ko je to. Tako da ne bih više da čačkamo po tome. Kogo daje, neka bude Pera Perić. Vanja mi se javila i rekla da ste pogrešili baš njeno prezime, ona je Vanja Mićanović, tačno, ali ona je malo preterala u tim informacijama, pošto ja njoj neke stvari onako pričam i onda ona se brine za mene i tako, ona je, mislim, prava drugarica. Ali ne bih ja više da pokrećem u tu temu, znači to je dovoljno smo sve rekli, atomski sam tek bila, mislim, zašto bih ja to iznosila? Vi mene morate razumeti da to su ipak malo previše privatna pitanja, intimna pitanja. Naravno, uvek možemo razgovarati i komunicirati, ali nikada neću koketirati sa imenima ili sa nekim konkretnim podacima, zato što ti ljudi apsolutno nisu zaslužili da se pominju na bilo kakav način i bilo kom kontekstu. Naravno, meni je drago što sam moj tim je upravo objavio tu vašu emisiju, tako da imajte pas, tako da sam vrlo zadovoljna sa radom. Da nam ne čujemo dobro, imamo neke smetnje. Eto, to je naša Dana Darkolina, kada je potrebno onome da bude i otresita. To je sve za večeras, dragi slušalci. Čuli ste i Danu i o svemu, naravno ćemo još razgovarati, sarađivati sa njom. Laku noć.